Žiri koji u istom sastavu radi nekoliko godina unazad, Ljubomir Ćorilić kao predsednik, pesnik Nedeljko Popadić kao član i Vojkan Ristić, predsednik organizacionog odbora Dana vina kao drugi član, predstavio je sinoć u Trešnjevačkoj osnovnoj školi prvi dokument svojih napora i pesničkog dostignuća učesnika poetskog konkursa u protekle tri godine. Zbornik radova Miris vina sa Trlina sadrži sve nagrađene i pohvaljene pesme sa dva poetska konkursa i prošlogodišnjeg prvog poetskog festivala. Poznanstvo sa Nedeljkom Popadićem je zapravo dodatna energija koja je trebala da svima nama ovde u organizacionom odboru da napravimo još jedan korak dalje. Sve ono što smo radili do sada nije bilo zabeleženo nigde i to što nije zabeleženo kao da nije ni postojalo. Prema tome, Nedeljko je obećao pomoć, mi smo krenuli u jednu novu akciju, raspisali konkurs 2008. godine i tada je bilo 16-17 radova. Sledeće godine je bilo 22-23 rada, 2010. godine 36 pesnika se javilo na konkursu. Tad sam već bio zatečen, nismo mogli više da opstanemo ovde u školi, izašli smo iz ovih prostorija i što znači da nas je Nedeljko izbacio iz škole. Morali smo da uđemo u Dom kulture i 2010. godine u Domu kulture na promociji, odnosno na festivalu vinske poezije, bilo je oko 300 ljudi. Nadam se da će i večeras da bude, ako ne više, bar toliko. Prema tome, zadovoljstvo mi je da se na ovom konkursu javilo 10 pesnika više nego prošle godine, da je ukupno bilo 89 pesama na konkursu. Prema tome, sve ono što smo radili ovih godina, sve ono što smo pričali ovih godina, čini mi se da je neko čuo i evo, sad možemo, nadam se, da ubiramo te plodove. Istaknut kao Spiritus Movens poetskog festivala, omiljeni dečiji pesnik Nedeljko Popadić tvrdi da su drugi zaslužniji od njega. Naime, najzaslužniji je gospodin Vojkan Ristić, moj prijatelj, koji je zaista jedan istinski i entuzijasta, i zaljubljenik, i veliki profesionalac, i veliki poznavalac poezije i koji ovo radi dušom i srcem, uspešno evo već nekoliko godina, a ja mu to samo malo pomažem kao jedan od pesnika, kao i Ljubomir Ćorilić, kao i Dobrica Erić, tako da je Vojkan Ristić zaista najzaslužniji i kada on ne bi stajao iza ovoga, ovoga ne bi ni bilo, znate. Prisutni pesnici zastupljeni u zborniku čitali su svoje pesme, a među njima i Slobodan Ivanović iz Paraćina, čije je stihove žiri pohvalio na konkursu 2008. i Kaja Nikolić Stojanović iz Ražnja, nagrađena iste godine trećom nagradom. Umiru lagano kiže, bele praske i trešne rane. Samo je tvoje Lojse. I samo ga glavni čvorci preleću u tople jesenje dane, uzal tražeći grojze crno, krutno i sjajno, ko oko zaljubljene devojke kad ogrnuta mrakom, Dragana čeka. Noćas mesec zvezde broji, a ja broji čaše vina, sve smešniji krivo stoji, strah me pašće sa visina. Noćas mesec broji zvezde, neke mu se zagubio. Ko da iskro vina jezde, u čašu se moju skrije. Posle promocije zbornika u školi, pesnici, brojni gosti, publika i učesnici programa Poetskog festivala ispunili su Trešnjevački dom kulture, koji je tokom priprema za ovu priliku renoviran i sada ima i pravu pozorišnu scenu sa proscenijumom. Festivalsku atmosferu je obogatilo nekoliko numera sa mini tini festa. Program je vodio glumac Paraćinskog pozorišta Tomica Đorđević, a nagrade su uručivali predsednik žirije Ljubomir Ćorilić i predsednik organizacionog odbora Vojkan Ristić. U kategoriji starijih pesnika dodeljene su tri nagrade, dve pohvale i dve specijalne nagrade. A prvo mesto osvojila je pesma Vinograd autora Manojla Gavrilovića iz Beograda. U Vinograd noću ja to zvezda sletem, najmlađa mi džemper od proleća pletem. Hvata zrake sunca da čokote veže, gledam kako jutra niz bregove bežem. Među 130 radova učenika osnovnih škola dodeljene su dve treće, dve druge i dve prve nagrade. Najbolje pesme napisale su Bojana Đokić, učenica osnovne škole Vuk Karadžić iz Trešnjevice i Radislava Adamović iz škole Radoje Domanović. Slava i vino.
Na stolu kolač, vino i sveća. Tata pred ikonom kandilo pali. U našoj kući danas je sreća. Veliki praznik, slava se slavi. Kuća već budna u osvit dana. Brat i ja svoju dužnost znamo. Majka kiti zdravicu cvetom jorgovana. Mi sa flašom vina goste pozivamo. Vinogradi, blagorodni vinogradi, posla puno s vama ima. U vama se puno radi, ali se dragi nama svima. I kopa se, i prska se, za vama se i štiti se. Vreme za vas puno treba, ali ste nama dar sa neba. Sunce jako treba sjati, da bi grožje slatko bilo. Vreme kad je idealno, tad je grožje najrodnije. A kad jesen žuta dođe, vinogradi budu zreli, tad se bere zrelo grožje, svi su srećni i veseli. Osim prve tri nagrade, žiri je dodelio i 20 pohvala učenicima iz svih paraćinskih osnovnih škola, zatim iz Buljana, Donje Mutnice, Sikirice, Stubice, Potoršca, Trešnjevice, ali i učesnicima konkursa iz Jagodine, Varvarina, pa čak i iz Dimitrovgrada. Najveći kvalitet koji je poetski festival obezbedio Trešnjevačkim danima vina jeste upravo u izlaženju iz lokalnih okvira, jer se festival, zahvaljujući poznatim pesnicima, Dobrici Jeriću, Nedeljku Popadiću i Ljubomiru Ćoreliću, nadaleko pročuo. Biti nagrađen u Trešnjevici među odraslim pesnicima postaje stvar prestiža, a deci sa ozbiljnim potencijalom otvara vrata budućeg bavljenja poezijom.